majka mi ima nekih problema sa kožom. Stalno se češi i ne može da spava. Bila je kod svih lekara redom i dali su joj gomilu nekih lekova koji ne pomažu. Šta da uradi da joj bude bolje? Pa ja ako ti kažem, ona neće da prihvati, tako da možda bolje da ti isto ne kažem. Pa kažite, ajde, možda poslušaju. Treba da prestane da jede meso, treba da prestane da pije kafu, To broj dva. treba da prestane da se nervira, treba da pređe na biljnu hranu, treba da mesi integralni hleb, ono ništa od ovoga neće da prihvati. Treba da prestane gleda turske serije. Turske serije da prestane da gleda, čoveče. Bolje da umre nego da izbaci televizor iz kuće. Znači, televizor treba da se izbaci iz kuće. Prestane da se truje sa glupostima. Može na internetu gleda predavanja Miroljuba Petrovića, može gleda Pragmatikos, da se duhovno leči fizički. Može na nervnoj bazi samo da ima problem sa kožom. Samo se češe. Da izbaci cigare, da ne ide kod vračare, da ne gleda u šolju, da ne čita astrologiju. I onda će brzo dozdravi, već će biti bolje posle par dana. Najbolje je bilo da uradi ceo program čišćenja. Tako da, ako hoćeš, javi se na mail pa ću ti postaviti ceo program. Ali neće ono ovo se pridržava. Kod lekara je sigurica. Dođeš kod lekara, uzmeš tableta. Ali ne pomažu. Kaže, gomilu. Otiđi kod drugog lekara, on će ti da neke druge lekove, kao moja majka. Ona je isprobala sve lekove i onda počela se guši od nekih lekova. I onda došla neka komšnica, nemam pojma neka, i pročitala joj nuspojave leka i rekla je da proba da ne pije. Prestala da pije taj neki novi lek i ono je bilo bolje. Tako da, mislim da bi trebalo da ode kod nekog drugog, pošto ovo neće sigurno prihvatiti što sam ja rekao, znači kod nekog drugog lekara. Znaš koliko ima leka u apoteci? Nemoguće da je isprobala sve lekove. Sigurno da ima neki lek koji nije isprobala. Možda će taj lek da joj pomogne. Odakle znate da neće da posluša? A odakle znate? Ja znam, imam iskustva s ljudima. Ljudi ne slušaju ovo što ja pričam. Nikako. Ma kak je? To retki pojedinci. Tako da, prijatelju, možda se moliš Bogu za majku. Možda joj preneseš ovo što sam ja rekao, ali neće na to slušati.